Dobro veče, moje ime je Milan Kođo, ovo je otvoreni ekran televizije Kanal 9. Poslednji dan januara obeležava se kao nacionalni dan bez duvanskog dima. U našoj zemlji skoro trećina odraslih stanovnika puši, a među pušačima je najviše onih između 45 i 55 godina. 10 po 10 dinara poskupljuju cigarete, ali takvo postepeno poskupljenje više ide u korist duvanskoj industriji nego što bi to bio konkretan povod da se ostave cigarete. Dobar razlog može biti samo vlastita odluka zasnovana na svesti o štetnosti duvanskog dima. Da nije reč samo o ličnom zdravlju, nego i o ljudima koji vas okružuju, na to upozoravaju zdravstveni radnici koji, bez obzira na današnji datum, svakodnevno popreko gledaju na loše navike ovakve vrste. U Domu zdravlja Novi Sad moguće je ostaviti pušenje za samo 5 dana. To ste sigurno čuli, a čućete i više informacija iz prve ruke. Moje gošće su Vesna Imbronjev, koja vodi grupu za odvikavanje od pušenja u Domu zdravlja Novi Sad, i Maja Kuprešanin, nekadašnja polaznica grupe za odvikavanje. Dobroveče, dobrodošle. Dobroveče. Vesna, evo, na samom početku, 31. januar jeste povod ovog našeg razgovora večeras. Šta predstavlja Nacionalni dan bez duvanskog dima? Da li je danas prilika da se apeluje, da se zdravlje čuva? Da li je danas kampanja? Šta sve? Jako sam sretna što na današnji dan se mnogo priča o štetnosti cigareta i nadam se da ćemo bar mrvicu probuditi svest kod nekih pušača da se jave na odvikavanje u svoje domove zdravlja, jel, gde već pripadaju. Mi imamo, kao što i znate, najstarije savjetovalište u Srbiji od 1982. godine i rezultati su nam izuzetno i dobri, ali najvažnije je ipak da se učini taj prvi korak. Pa mi smo danas i juče imali manifestacije, javne manifestacije, gde smo upravo apelovali na ljude da ukažemo na značaj ostavljanja pušenja, na benefite koje će doprineti sa tim ukoliko prestanu da puše. I jednostavno sada dosta ljudi se javlja, upravo vi ste rekli sada 10 po 10 dinara, ali 10 po 10 dinara u toku mesec dana, ako jedan čovek puši jednu kutiju dnevno, to je onda malo više, pa na godišnjem nivou još više, a sa druge strane ljudi su i revoltirani, što je opšte poznato kod nas, naš inat, pa ja upravo mislim da probudi malo više taj inat, pa da se više ljudi dođe kod nas na odvikavanje od pušenja. U svakom slučaju, na osvešćivanju radite tokom cijele godine, a danas posebno ističete sve ovo. Danas je tema, mislim, ove kampanje, nacionalne kampanje, borbe protiv duvanskog dima, je svaka cigareta smeta. Ja bih dodala svaka cigareta smeta svih 365 dana, znači ne postoji ni jedan dan da bude neka proslava ili nešto, pa ću zapaliti cigaretu u čast neke tako manifestacije, ne postoji ni jedna cigareta. Znači, samo čvrsta volja ukoliko neko odluči da prekine sa tim problemom. Naravno. U Domu zdravlja Novi Sad u određenim periodima formiraju se grupe za odvikavanje i to daje dobre rezultate godinama. Evo, spomenuli ste, ovo su već redovni programi. Kakva su vaša iskustva kao zdravstvenog radnika sa pušačima? Kako izgleda kad neko kaže, e, sad je sa ovim dosta? Pa pre svega svako ko dođe kod nas i pokuca na naše vrata, vrata su mu širom otvorena da može da uđe. Kod nas nikada broj nije pun da se sačeka neki drugi termin. Svaki pušač je dobrodošao i taj prvi korak je stvarno korak od 7 milja. Jer je to velika stvar da neko reši da ostavi cigarete, znači on zna da ima problem i došao je da reši problem kod nas. To poverenje koje nama ukazuje, mi moramo da opravdamo i znači potrudim se ja, ceo moj tim koji radi sa mnom, ali velika je stvar upravo i sa grupom. Jer grupa je ono što daje jednu posebnu energiju kada se za tih 5 dana upoznaju koliko traje taj grupni metod odvikavanja kod nas, petodnevni program je, samo ime kaže,
odmah dolazi do jedne dobre sinergije i onda jedno drugo podstiču da prevaziđu abstinencijalnu krizu, što je izuzetno važno, i znači svi zajedno kada se potrudimo, onda naravno da imamo i rezultata. Rezultat je posle 5 dana 80% njih ostavi cigarete. I jedna od njih je i naša druga večerašnja gošća, Maja Kuprešin. Pre 5 meseci našli ste se u grupi za odvikavanje od pušenja. 5. septembra u 18 časova popodne. Jeste li tada zapalili poslednju cigaretu? Da, pre nego što se uči sam zapalila jednu i još jednu cigaretu i čvrsto rešila da ću prestati. Da li se sada predstavljate kao bivši pušač? Ne, ja se predstavljam kao nepušač. Jer ja nisam ostavila cigarete, ja sam samo postala nepušač, tako da ja sebe vidim kao nepušač. Koliko dugo je trajala ta vaša loša navika i kako ste, ajde u stvari da pitam, šta se u poslednjih 5 meseci promenilo? U poslednjih 5 meseci se promenilo to, ja sam u poslednjih 5 meseci slobodan čovek, znači ja ne zavisim ni od čega. Ja nisam krenula na odvikavanje zato što sam imala zdravstvenih problema, zdravlje imam. Nisam krenula ni zbog materijalnih problema, novca se uvek nađe za te cigarete tu. Gde nađeš 1000, tu nađeš i tih 300-400 dinara. Znači, to nije bio problem. Problem je bio to što sam bila rob, što sam znala da moram svako večer da obezbedim dovoljnu količinu duvana za ujutru, što sam gde god odlazim morala da ponesem kutiju, što sam se stalno okretala gde su mi cigarete i bila sam jednostavno opterećena cigaretama ceo 24 sata. E, to je najveća promjena u mom životu. Sad postoje naravno i one druge, da. Fizičke, psihičke promjene, sve su došle. Zaista... Šta ste, evo, kad ste spomenuli sad te psihičke, zdravstvene promjene, šta ste prvo primetili? Kažu da se prolepša koža, kosa, nokti, jeste to sve... To mi drugi kažu. Ja to nisam primetila, moram da priznam, nisam primetila. Primetila sam samo dah. Primetila sam da se dobro osjećam, primetila sam da mogu da udahnem i primetila sam da sam, evo, posle 5 meseci, prvi put posle 20 i nešto, skoro 30 godina, istrčala 2 kilometra. Znači imate više energije. Da, sigurno više energije, moje pluća su mnogo funkcionalnija, ja se osjećam zaista kompletno mnogo bolje. Vesna, kažu da po masovnosti i posledicama po zdravlje ljudi, a pušenje ima karakter pandemije. Hajde da vidimo gde počinje ova pandemija. Pa, Kolumbo je kriv za sve. On je doneo duvan. Ali ono što je sigurno da je to proizvod, legalni proizvod koji ubije najviše stanovništva. Kod nas oko 35% u Srbiji imamo pušača, što je dosta visok broj. S obzirom da je pušenje faktor rizika koji utiče na nastanak svih hroničnih nezaraznih bolesti. Prema tome, porast je kardiovaskularnih obolenja, malignih bolesti, cerebrovaskularnih inzulta. Znači, sve tu ima uticaja cigareta. Počinje li, kad govorimo o ovome kao pandemiji, počinje li u školama, na pauzama, čekajući autobus, skraćuje li se vreme na taj način? Ha, to je veliki problem. Prema najnovijim istraživanjima Instituta za javno zdravlje Srbije, imamo podatak iz 2020. godine da 17% mladih od 15 godina pa naviše je probalo ili konzumira neki oblik. Najčešće su to elektronske cigarete i sada su u porastu nargile. U enormnom su porastu, otvaraju se nargila barovi gde se mladi okupljaju. Cigareta je inače socijalno prihvatljiva, pa sada se još dodatno mladi okupljaju oko nargile, odu posle nastave i to je znači tu negde 17-18 godina najčešće i to je problem. E sad, spomenuli ste elektronsku cigaretu, neki smatraju da je to možda dobar prelaz iz
pušačkog u nepušački način života, odnosno da se možda tim putem čovjek može odvići od loše navike. Pa prilično često kod nas u savjetovalište dođu takvi ljudi koji su, želeći da ostave cigaretu, upravo učinili taj korak, a to je da uzmu elektronsku cigaretu, pa onda će kao mnogo manje pušiti, neće biti toliko štetno, nema štetnosti za okolinu, što imamo kod klasičnog oblika pušenja. Međutim, vrlo brzo uviđaju svoju zabludu, vraćaju se klasičnoj cigareti i onda dolaze kod nas. Majko, koliko, kad je cigareta ušla u vaš život? Evo, jako davno, negde na studijama, isto je bilo tako. Druženje, ajde u društvu, ajde neko već, pa sam i ja krenula. Znači, 35 godina, ako ne i više, možda godinu dana i više, i moj pušački staž traje. Kako je sazrevala ta odluka da se zaustavite? Pa upravo to što sam... Kad nisu postojali neki konkretni razlozi, evo da. Nisu postojali razlozi, ali je postojala ozbiljna volja, to što sam žela da budem slobodna. Znači, taj moment da mogu da ustanem i da odem i da me ništa ne vezuje i da ja nisam ovisnik, ni od čega, je to se počelo rađati u nekih, boga mi je 5 godine, ja sam 5 godina pekla svoju nameru, svoju želju, pa sad ću, pa čujem za Vesnu, pa dobro, sad ne mogu, uvek su postali razlogi zašto ne mogu, e sad nagovor prijatelja i moje kume, ajde probaj kod Vesne, ja sam otišla, javila se, kuma me najavila, to će sve biti tada i tada, otišla sam sva važna kao imam vezu, upoznala sam Vesnu i tako je to počelo. I počelo, i trajalo, i završilo se, i evo, to je to. A pre nego što ste se javili u Dom zdravlja Novi Sad, u grupu koju Vesna vodi, da li ste imali tih pokušaja, kratkih prekida od nekoliko dana? Jeste li zavaravali sebe? Yes. Kako? Ja ne pušim, svima kažem ja ne pušim, da bi, Bože moj, bila sigurna, i onda odem negde tajno i popušim po jednu ili dve cigarete. Nisam pušila zaista, ono sada pušim, da se baš toliko vidi, ali mi se dešava po jedna, dve cigareta, onda sam izdržala možda i po mesec, dva dana bez cigareta, ali to su stalno je bilo kukanje, ja sam stalno izdržavala. Ja sad prvi put ne izdržavam, nego sam odlučila da ja više neću pušiti. I to ste odlučili pre nego što ste došli u grupu? Ne, ja sam kod Vesne došla da pokušam. I onda sam se predala Vesni u ruke da vidim šta je to, kako je to čudo, kako neko ko može da obavi razgovor sa mnom, kako može da utiče na moju svest, kako može na moju želju, na moju volju. Prosto sam negde bila skeptična. I kad ste ušli i kad ste videli druga lica i druge ljude? Tek sam onda bila skeptična. I kad sam videla i Vesno i način na koji je to polako, ja sam negde očekivala neko delo, ja sam očekivala neku, ne mogu da kažem agresiju, ali neki input koji će biti da nešto što će ona negde svojom snagom, svoje volje uticati na moju volju. Ja sam svašta očekivala. Dobila sam jednu blagu, prijatnu ženu, jedan simpatičan razgovor i naravno ključno pitanje, jeste vi stvarno odlučili da prestanete pušiti? Kad me to pitala, ja sam stala i rekla, jesam. I više nisam mogla da je lažem. Prosto ni sebe, ni nju, jer jesam i tog momenta sam odlučila. I sad ono, pošto ja pretpostavljam da gledaoci to zamišljaju kao malu školicu, okupljate se svaki dan i sad dolazite ponovo drugi dan, jel pitate jedni drugi i se izdržao odmah? Odmah. Mi se gledamo ovako, zato što svi puše ispred. Mi se samo gledamo ovako i gledamo se i kaže, ja ništa danas, ni ja. To je prvo pitanje koje smo postavljali, da. No nismo, neki smo izdržali, a tako neki ne. Jeste. I tako bude uvek, neki izdrže, neki ne. Jeste. Pa to je ovih 80%, što kažem, 20% njih ne izdrži. 80% izdrži tih 5 dana. E sada, ono što je najznačajnije je da tih 80% izdrži godinu dana. Jer godinu dana, kada se izdrži, onda izlazi se iz tog kruga pušenja i postaješ nepušač. E, tu imamo problem.
problem relapsa koji se veoma često javlja i on se javlja tu negde između 5. i 6. meseca. Na polovini. Kakav je to problem? Je pa, li to neka nikotinska kriza ili kako ne, se to zove? Ne, to je sada ono osnaživanje koje misli da može samostalno sve, da može ta jedna cigareta u nekoj prilici izuzetnoj, rođenje, svadba, neka tuga, znači stres pozitivan ili negativan su okidači, pa ako se uzme čašica koja više, onda dolazi do slabljenja volje, a ima i toga da okolina pušači veoma često kažu bajde zapali šta, neće ti biti ništa od te jedne cigarete i onda se ponovo vrati u krug pušača i posle određenog perioda ponovo dođe kod nas. Znači ono što je važno, uputstva koja dobijaju tokom tih 5 dana potrebno je da slede tokom celog života. Šta oni najčešće navode kao razlog zašto su došli? Znači, ja sam siguran da svi mi odrasli ljudi znamo da je pušenje štetno i da nas tome uče od malih nogu. I da to niti prijatno miriše, niti sad nešto je, ni prva cigareta nije uživanje, kažu mnogi. Kako sad, evo nije ni finansijski isplativo, dakle, šta najčešće ljudi navode? Zdravstveni motiv je broj jedan. Sigurno da zdravlje, ali je zdravlje kada je narušeno. Znači, ne preventivno, već kada dođe do narušenog zdravlja, kada već imamo problem, e onda da se sanira šta se da sanirati. Drugo je finansijski. Znači, vrlo često je finansijski motiv, jer to sada opterećuje. A zašto opterećuje? Pa niko nije počeo da puši odmah kutiju cigareta. Već je to bilo neka žurka, druženje, jedna, dve cigarete, pa opet dve, tri cigarete i počinje sve više i više, zato što, naravno, nikotin je supstanca koja pravi zavisnost i kao i kod svih oblika zavisnosti imamo tu toleranciju koja raste i mi moramo sve više i više da unosimo supstance da bi zadovoljili te receptore gde se vezuje nikotin. Zato dolazimo do problema da sada to već košta. Sada to više nije ona kutija koju kupim pa mi traje nedelju dana, već sada svaki dan se uzima jedna kutija cigareta, a već svaki dan 350 dinara da se da, već nije baš prihvatljivo za jedan kućni budžet. E sad, ako u kući ima nekoliko pušača, to je onda veće. To je onda veće. I drugo, šta je motiv, to je porodični motiv. Mladi ljudi koji žele da zasnuju porodicu imaju problem sa začećem, onda prvo što će im ginekolog savjetovati, to je da prestanu da puše. I onda to isto postoji kao motiv. Ali ova dva su sigurno najznačajnija. I isto što je gospođa rekla, sloboda. Sloboda je, jer posle određenog perioda vi dođete do saznanja da vi jednostavno niste slobodan čovek. Jer vi ne možete da sedite u svakom prostoru, zato što u nekom prostoru je ograničeno, ne možete da pušite. Na letu avionskom, pogotovo ako je sada neki let Australija, Amerika, sve više, putujemo, idemo, znači tu svuda ne možete da konzumirate cigaretu. Ne samo klasičnu cigaretu. Svetska zdravstvena organizacija je vrlo jasno stavila do znanja da elektronska cigareta ne sme da se koristi, ne treba da se koristi, tamo gde i ova klasična cigareta. Znači, imaju apsolutno isti status zabrana za pušenje. I tako da vi, ako ste u avionu, idete sada u Australiju, na turnir Novaka da gledate Đokovića, vi ne možete da koristite ni elektronsku cigaretu.
Kako su se ljudi dovijali na različite načine sebe da prevare? Sećam se jedne priče, muž i žena su odlučili da zajedno ostave cigarete, pa su svaki dan umjesto da kupe kutiju, u stvari tačno toliki iznos novca odvajali u jednu teglicu da bi imali ratu za automobile. Jeste. Tako bilo? Jeste, ima. Jeste, i oni ne puše. Maja, jeste vi čuli ovako nekih priča? Jesam, jer sam se trudila, ali ja nisam uspela. Ja potrošim tih 300-400 dinara na nešto drugo. I ne prepoznam baš to, taj trošak, tako. Moram da priznam. Žao mi je što ne. To je jako dobar motiv. To je izuzetan motiv da se ostavlja u providnu jednu posudu, teglu, gde ja uvek savjetujem da se napiše datum kada je počela grupa, kada su ostavili cigarete, i da svaki dan ostavljaju toliko novca koliko je bilo, koliko su koštale te cigarete. Nakon godinu dana njihovo je da potroše kako god žele, ali da potroše znači za nešto, za neki luksuz, za nešto što nikad nisu mogli da sebi priušte, niti su smatrali, a želeli su. I to je nešto što je onako dodatna moć da te pokrene, da izdržiš naredni period dalje i dalje, da ne zapališ cigaretu. To sa providnom činijom ima jedna situacija, sećam se da je jedna koleginica, naime, u providnu vreću stavljala plave kutije svaki dan, ali kad potroši praznu kutiju, odloži u najlonsku providnu vreću, da bi na kraju meseca imala jednu veliku količinu. I to je trebalo da bude motiv za prestanak. Kad sam je pitao i šta se desilo, rekla, nije mi palo na pamet da više kupim ni jednu kutiju, ali pušiš i dalje. Pa kaže, prešla sam na handmade tako da, mislim, ljudi sebe prevare na različite načine, da. Ne bih rekla da samo ljudi sebe prevare. To su, duvanska industrija se dovija na sve moguće načine kako će da dopre do svog korisnika i kako će u stvari da manipuliše sa svojim korisnikom. To je klasična manipulacija duvanske industrije. Da li možemo mozak da nekako isključimo na određeni period, evo, bar na letu do Australije ili... Može. Naš kompjuter samo moramo reprogramirati. Znači, bitno je da ga programiramo... I nije nam potreban neki life coach za to ili tako nešto slično, nego to onako spontano uradimo. Pa, znate kako je? Evo, imate primer da jedna majka koja treba da bude majka, trudnica, kada sazna da je trudna, ona znači automatski zna da je štetno za bebu i ona prestane da puši. Po rođenju deteta počne da puši. Znači, kao da nije nikada prestajala. Za taj period, znači, dok je beba kod nje u stomaku, ona ne puši. To vam je to programiranje. Ili ako odete u bioskop, znate sada da film traje sat i po, vi ćete se programirati sat i po da ne možete da pušite u bioskopu ili u pozorištu. Ali ne računate na one reklame, žurnale i sve što ide, i to uzme dodatno vreme, i onda vidite samo pred kraj filma kako se meškolje ljudi, kako kašljucaju i tako sve nešto. Zašto? Zato što jednostavno sada počinje opet ta jaka želja za dobijanjem, za cigaretom, za pušenjem, i onda kada izlaze iz pozorišta i bioskopa, ovako vidite kako svi drže upaljač i cigaretu i odmah pale. Niski start. To je to. Kako se u porodici, u školi razgovara o ovoj temi? Znamo da već od ranog uzrasta deci se ovo predstavlja kao loša navika i nešto za čim ne bi trebali
trebalo da postignu. Evo, kako je u vašoj porodici to od malih nogu? Ja moram otkriti da ste vi mašina mama i da to sigurno svi, da, ako su se upitali zbog prezimena, jel' da? Jeste, u mojoj porodici i bivši suprug i ja smo pušili, znači mašin tata i ja, oboje smo bili pušači. Deca su nas gledala i komentarisala to i nervirala se i cigareta u kući i miris duvana i sve. Međutim, mi smo se trudili da to ne radimo nikada pred decom, to je bilo uvek na terasi, nikad u prostoru u kom su deca i boga mi smo se mučili. To uopšte nije bilo lako. A sad ovako zimine? Isto tako, zima, bučeš i vidiš napolje, bušeš. Malo da se smrznete. Ili uveče kad deca sednu, legnu, spavaju pod aspiratorom. Znači, danas kad pomislim na sve to što sam radila, dođe mi smešno i žao što sam se toliko mučila, jer to su sve zaista gluposti. Ali, pretpostavljam da ste nekako više puta upozoravali da to ne sme i da... Decu, nisam smela, nisam imala obraz da kažem ne, ja od vas očekujem, ja sam samo govorila da od njih očekujem da neće pušiti jednog dana. Ne, nikad nisam rekla, nisam branila i to je negde njihov život i mislim da svako treba da skuva to u svojoj glavi, pa i ta deca. One su odrasle, one su zrele i one znaju šta radi. Maša se izuzetno bavi sportom, tako da mislim da je Maša to jako teško. Minja je drugi tip, ona može sebi da dozvoli luksuz i jednoga i druga, tako da to je to. Ali u svakom slučaju je važno, izvinjam se, u svakom slučaju jako važno, jer roditelj šalje poruku deci. I to je problem. Znači, potrebno je raditi i na jednoj populaciji i na drugoj. Naše savjetovalište za mlade odlazi u osnovne škole i razgovara sa decom. Mi radimo sa starijima, gde razgovaramo. I potrebno je jednostavno stvarati jednu sveobuhvatnu klimu u javnom mnjenju da je pušenje štetno i da je to faktor rizika koji dovodi do vrlo ozbiljnih obolenja. I eliminacijom samo te cigarete mi podižemo naš nivo zdravlja na mnogo veću lestvicu nego što je bila. Razgovarate i sa srednjoškolcima i sa studentima, često se srećete sa njima. Potižete li ovu temu? Kakav je njihov stav? Pa ja sam predavač na ICEPS fakultetu za buduće strukovne medicinske sestre i fizioterapeute, tako da sa njima razgovaram stalno i kada imamo vežbe i predavanja, kada dođe jedan određeni period, onda kao, da li možemo imati ali samo jednu kratku push pauzu i obećavamo da ćemo doći kod vas jednog dana na odvikavanje, tako da ja u mom predstavu odmah da kažem moj stav po određenim pitanjima i isto tako moj stav da oni kao budući zdravstveni radnici treba da imaju jedan dobar odnos prema zdravlju i prema faktorima rizika koji utiču na zdravlje, da to nije poželjno ponašanje, ali dobro, u svakom slučaju to je nešto što je doneto kod nas na fakultet. Ali potrebno je raditi sa njima, potrebno je puno razgovarati, puno pričati i ja se nadam da će i biti rezultati. Pričat ćemo i sa našim gledalcima večeras, uključit ćemo ih u program, naravno na način na koji ste vi to navikli, 021-522-733, broj telefona koji vidite u donjem uglu ekrana, bit će otvoren za vaše pozive od ovog trenutka. Da li se vi suočavate sa izazovom da ostavite cigarete ili ste to već prevazišli? Evo, želimo da čujemo vaše mišljenja, možda imate komentara, iako nikad niste bili pušač, sve večeras što mislite možete da kažete, uključite se na način na koji smo već rekli, ali na broj telefona koji vidite. Moje gošće su Vesna Imbronjev iz Doma zdravlja Novi Sad i Maja Kuprešanin, nekadašnja polaznica grupe za odvikavanje od pušenja u Domu zdravlja Novi Sad. Evo, dok čekamo da telefoni zazvone, nastavit ćemo sa razgovorom. Pušenje utiče na čitavo telo, a sad prestankom pušenja, ali smanjuje se rizik od mnogih oboljenja. Starije osobe obično imaju
značajno duži pušački staž, što se podrazumeva. Ali podaci iz pojedinih istraživanja pokazuju da su stariji zapravo manje svesni štetnosti duvana, odnosno skloniji su podcenjivanju rizika. Kako sad to očekujemo, jeli da su stariji pametniji? Pa, znate šta je problem? Veliki je problem ta socijalna prihvatljivost. Nekada je pušenje bilo in. Vi ste, sve filmske dive su bile slikane sa cigaretom, muškarci su bili sa čašom nekog žestokog pića i cigaretom. Pa to, uspam uštikla. Jeste, znači to je bio simbol muževnosti, ovo je bio simbol ženstvenosti, tako da je to, evo i kada je Maja isto počinjala da puši, ja sam bivši pušač, znači to je sve bilo u nekom ranijem periodu kada je cigareta nije smatrana toliko štetnom. I zato upravo sada stariji ljudi kao, ma gde ću ja sada da ostavim cigarete, pušim 50 godina. Pušilo se na sastancima. Pa svuda, pa rekao, ali vi ste živeli ipak jedan drugi život, drugi period. Niste imali toliko stresova kao što imate sada. Cigareta u onom periodu nije bila isto kao što je sada. Nema toliko svih dodataka, 7000 substancija je štetno, a 70 je dokazano kancerogeno. To su, znači, stalno se dodaje i dodaje određena supstanca, još pojačivači, različiti ukusa i mirisa i sve to ide u toku savremenosti ove. To nije bilo. Zato oni, po meni, tako olako to još uvek shvataju. Pogotovo ako nemaju neku, baš neku teško neko obolenje. Čućemo i mišljenje naših gledalaca, neko je na liniji. Dobroveče, ovo je Otvoreni ekran, izvolite, u programu ste. Da li se čujemo? Halo? Ja vas čujem, a vi mene. Dobroveče. Dobroveče, poštovanje, izvolite. Zdenka kraj telefona, Vesna, veliki pozdrav. Zdenka, izvolite. Imam malo čudno nešto vas čujem, ali nema veze. Nastavite samo. Vaše goste, posebno Vesno da pozdravim. Ja sam nepušač 10 godina. Prošla sam Vesninu školu i želim samo da poručim svima da prođu Vesninu školu, da će svi ostaviti cigarete. Hvala lepo na ovom svedočenju, Zdenka. Ja koliko se sećam, Zdenka je jednom bila gošća u Otvorenom ekranu i drago mi je što ovo potvrđujete nakon decenije. 10 godina je stvarno za veliku pohvalu. To je onako kao kad se tek počne, odnosno kad se ostavi cigareta, izgleda nedostižno decenije. Svaki dan je važan, pa je onda važna svaka godina i tako idemo. Godina za godinom. Sada mesec za mesec, pa godina za godinom. Ovo što je gospođa Zdenka svedočila kao naša gledateljka koja se uključila, jeste da pušači ne vole da od bivših pušača čuju kako je super osloboditi se poroka. Jeste li vi reagovali na takva pitanja, primedbe? Moram da priznam da ne. Moram da priznam stvarno da ne. Toliko je odobravanja svih ljudi, svih mojih prijatelja, ljudi sa kojima radim, ljudi sa kojima se družim. Svi kažu bravo, to je divno, to je sjajno. Stvarno nemam uopšte, nisam doživao ni jedan komentar, ma daj, nećeš ti uspeti, ajde zapali, onaj tip za večerom neko druženje, sve, ajde jedno možeš ti to. Meni se to stvarno nije desilo. Okruženje u kojem se krećem... Nisu vas iskušavali na taj način? Ne, niko me nije iskušavao. Znači, stalno gde god sam se okrenula, naišla sam na reči podrške, pušači mi dan danas pitaju, a kako si ti to? To stalno radim. Znači, ja ne znam da li prođe nedelju dana, da bar nekom ne ispričam kako sam ja to. Naravno, uvek spomene Vesno. I evo večeras i našim gledaocima. Naravno da moram da spomenem Vesno, naravno. To je, za mene je Vesna bila lek. Moja je ovako mali delić, a
Ono je... Odluka je, jeste. Da. Sad, ja nekako, jeli, ljudi se plaše kriza koje mogu nastati, razdražljivosti, nervoze, pa da neko vidi da im ne zadrhte ruke slučajno, ali postoji rešenje i za to šta treba činiti, kako se nositi sa tim reakcijama vlastitog tela kad se oseti, jeli, nervoza, ako se ne zapali cigareta i... Pa svaki dan mi pričamo o tome, znači, i to je upravo, apstinencijalna kriza je nešto što se boje ljudi da se jave i da ostave, da li će uspeti. Međutim, ono što je važno, važno je ne razmišljati šta će biti sutra, preko sutra, već se skoncentrisati na taj dan i rešiti dan za danom. Sa druge strane, kad dođe do te jake želje za cigaretom, kod svakoga se javlja apstinencija različito. Neko ima neke fizičke tegobe u smislu da ima prosto kao posle jakog treninga da ima upalu mišića. Znači, usled stresa dolazi do spazma mišića, pa trebamo da rešimo onda to. Mi to rešavamo na način što se savetuje fizička aktivnost, jer je to izuzetno važno, što kaže, odmah je pojačala treninge i odmah joj je bilo bolje, je li tako bilo? Da, nema šta. Odmah se osjećala mnogo bolje i ta je želja za cigaretom automatski odmah prestala. Sa druge strane, ono što je primećeno, pušači ne konzumiraju dovoljno vode, tako da, jel, vrlo često se javlja ono kada se ustane ujutru, odmah se pije kafa, zapali 2-3 cigarete, onda se ide na posao, na poslu opet kafa, 2-3 cigarete, pa se radi, pa dođe vreme doručku, pa i sad doručak, ajde opet kafa, pa koja cigareta, pa doručka. Znači, preskaču se obroci, neredovni su obroci, ne unosi se dovoljno voda. Znači, prvo i osnovno je što se dobije flašica vode. Svaki polaznik koji dođe dobije jednu flašicu vode, evo ovako, jednu malu, koju može da nosi u tašni žena, u džepu od jakne muškarac, znači da je stalno, i da polako piju gutljaj po gutljaj vode. Organizam usled stresa, usled prestanka pušenja, dolazi do pojačane salivacije, samim tim i kiselosti u organizmu. Sa tom vodom, znači običnom vodom, nikako mineralna voda, nikako alkoholna pića, zaslađeni sokovi, eventualno može limunada, citrusno voće, ta voda je upravo nešto što eliminiše to. I samim tim oni dobijaju uputstva i šta će da jedu, kada će da jedu, kakve namirnice, i onda su zaokupljeni sa svim tim aktivnostima koje moraju da sprovedu, i onda i prevaziđe se na taj način kriza neprimetno. Znači, jednostavno se prosto zaobiđe zato što su skoncentrisani na nešto drugo. A to sve što su skoncentrisani, to je zdravlje. I to su zdravi načini. Da li je dobro napraviti taj prelaz, recimo, menjajući neki ritam, idem na godišnji odmor, putujem, pa evo tada da počnem da... Kad god se počne ili u nekoj svakodnevnoj rutini da bi se odmah... Kad god se reši da se ostavi cigareta, je dobro. Da li je to sada u svakodnevnoj rutini ili je na odmoru, zavisi opet od individue, jer svi smo mi različiti. Ali opet i taj koji vraća se sa godišnjeg odmora dolazi u kolotečinu posla, stresova, svega onoga, on i to mora da prevaziđe, i o tome mi pričamo na tim našim sastancima. Govorit ćemo malo o ulozi zdravstvenih radnika i ustanova, institucija, o prevenciji. Da li se radi posvećeno i dovoljno na prevenciji?
Pa prevencije nikada nije dosta. Prevencije uvek treba više, više i više. Jer upravo i svuda znači je potrebno. Mi smo sada bili hendikepirani zato što smo bili zatvoreni. Nismo mogli da izlazimo ka korisniku kao što smo mi išli. Pričamo o preventivnu centru Doma zdravlja Novi Sad. Jer mi smo prepoznati, naša mobilna jedinica je 2017. godine i proglašena bila od Ministarstva zdravlja kao najbolja preventivna mobilna jedinica, jer mi imamo stvarno i razvili smo jako dobro i naši Novosađani nas prepoznaju gde god se nalazimo, da li smo u Univer Eksportu, da li u promenadi, da li u tržnom centru, da li u mesnoj zajednici ili u nekoj radnoj organizaciji, ljudi se odazivaju i dolaze na te naše kontrolne preglede koje mi radimo i na te naše edukacije. Kako je došla pandemija, to je sasečeno, mi smo bili onemogućeni da radimo, isto tako i savetovalište za odvikavanje od pušenja, mi radimo po grupnom metodu, ali nismo mogli onda da imamo grupu. Onda smo radili individualno, pa smo razvili webinare, pa smo preko webinara komunicirali, održavali na neki način kontakt koliko se moglo, jel? I sada kada je ponovo otvoreno, kada možemo da radimo, verujte mi da ljudi nas prepoznaju i pitaju, jao, dobro je što ste ponovo, hoćete opet doći, jel sada ponovo dolazite? To je jako lepo kad vas ljudi prepoznaju i žele da vi dođete. Prevencija, tako je i lakše držati kontinuitet. Kako da ne, jer mi smo ti koji među zdravima otkrivamo bolesne. I mi upućujemo kod izabranog lekara da se javi na sledeće pretrage koje su potrebne za tog čoveka i na taj način se nekada i otkri. Verujte mi, u svakoj našoj aktivnosti mi imamo novo otkrivene šećere u krvi, znači da ljudi nisu znali, povišene pritiske, tahikardije koje ljudi nisu znali, znači to ne govorimo nešto blago povišeno, nego govorimo 200 sa 140, 150, gde se zove odmah lekar, gde se hitna pomoć ima posla, znači da se radi. Uvek se nađe neko, a isto tako, što je isto jako bitno, upućujemo ih na korekciju njihovog ponašanja koje nije u redu, nije u skladu i ne doprinosi njihovom boljitku zdravlja. Ja sam vas, Maja, dosta pitao večeras o vama, vašim iskustvima. Ali evo da vas pitam, kako bi možda država trebalo da demotiviše pušače? Kako to zakonski da se sprovede? Imate li neke ideje? Ja mislim da je država već uradila nešto po tom pitanju. Ali imamo zakon, jel? Imamo zakon i mislim da taj zakon doprinio o tome da generacijski, ja inače radim kao profesor fizičkog u osnovnoj školi, vrlo često sam u kontaktu sa decom i pratim generacije već 30 godina i mogu da kažem da sam zadovoljna, jer vidim da u ovoj generaciji možda imamo jednog ili dva učenika u kompletnoj generaciji, obično to su 7 ili 8 raza, pa se priča da taj učenik puši. Nekada se to češće... I to nije popularno čuti. Ne, to više nije popularno. Ja sam ove godine vodila moju osmakinu ekskurziju, ja ne znam da li je bila jedna ili dve popušene cigarete. Znači, ja mislim da je država već uradila time što je napravila ozbiljnu zabranu, jer kad se setim svoj početak, ja sam, neki nastavnici koji su tada radili u školi, su odlazili na čas sa cigaretom. Znači, direktno davali primer. Toga sada više nema. Znači, u školi nemate nigde, ne postoji, prisutnost duvanskog dima ne postoji u školi. Isto tako i u domovima zdravlja, isto tako u institucijama. Ja mislim da je tu već država dosta uradila što je jednostavno na takvim mestima zabranila. A sad dalje... U nekim zemljama u svim zatvorenim prostorima, jel' da? Pa nadam se da će i kod nas biti u restoranima i kafićima, da neće biti dozvoljeno kao što je i u Evropskoj uniji. Jeste sad svesni da su neki malo se namraštili kad su to čuli? Da. A kako to izgleda, jeli u... Ja bih ipak dozvolila da ima, da svako može da odabere, da onaj ko uživa cigareti, može da ima restoran i kafić,
gde će moći to da radi, a onaj koji ne želi da, ali u svakom slučaju niti jedni, niti drugi ne treba da utiču, da ugnjetavaju ovu drugu grupaciju. Eto, ja još uvek utoliko negde držim stranu. Držim se. Znam da se Vesna ne slaže. Tek znači, pet meseci je prošlo ili već pet meseci je prošlo? Ja sam, čak pred javnošću, mogu da kažem ja sam nepušač. A vidjet ćemo se i za 9,5 godina u ovom studiju, ja se nadam, ćemo Vesna pozvati. Pozvat ću vas i ja, jeli, ako... Pa da proslavimo 10 godina. Kao gospođa Zdenka telefonu što se javila, da. Evo, negde bližimo se i samom kraju emisije. Vesna, kakva je dinamika rada grupa, kada i kako mogu da se prijave zainteresovani građani sada, jeli, Mi smo imali grupu u januaru, znači januar je završen. To je pre nekoliko dana. Jeste. Sada će biti 20. februara, mislim da je to ponedeljak, da će biti nova grupa februarska. Kao što smo i rekli, po petodnevnom programu se radi, 5 dana traje, uvek je ponedeljkom do petka. U večernjim satima, kada se završe radne obaveze, pa nadam se da onda mogu da odvoje tih sati i po dva vremena i da dođu kod nas. Mi sada u ovim javnim manifestacijama smo malo probali da stimulišemo pušače ovako sa jednim aparatom. Jako sam radoznao. Smokilizer. Da, gde se kontroliše visina ugljen monoksida u izdahu. Na taj način oni pušači mogu da vide razliku između njih i nepušača. Ovo deluje kao semafor, znači zeleno je kod nepušača, on nema ugljen monoksid u izdahu, a kod pušača se to penje do jarko crvenog, znači narandžasto pa jarko crveno, tako da odmah očigledno je da oni imaju supstancu koja im je štetna i onda ih pozovemo da dođu na odvikavanje od pušenja. Isto tako, ovaj aparat je i kontrolni taster u grupi, pa onda posle izvesnog vremena malo se iskontroliše i grupa, da li su svi... I to je iznenadni kontrolni. Ja mislim da ovo nije trebalo da objavim. Iznenadni kontrolni, da se vidi da li imamo pušača ili nemamo, kako se tu stoji. Maja, jel se neko crveneo možda kad ste bili vi u grupi? Ja ne znam da li sam crveneo, sam se zapitala da li je moguće da neko toliko može sebe da slaže. I koja je uopšte svrha onda toga, ali sam cenila pokušaj, su ti ljudi koji su imali taj trag nikotina došli i sutra dan i prekosutra. Ja mislim da su sigurno uspeli da savladaju. Ja verujem u njih. Volju treba jačati. Znate šta? To je samo dokaz da je pušenje jedna veoma ozbiljna bolest zavisnosti i da ne treba da se igramo sa njom. Ne treba koketirati sa cigaretom, a to upravo se nekada i na taj način shvati i onda je to upravo onaj prelomni trenutak kada onda se krene stvarno u ostavljanje cigarete. Kratko za kraj, poruka gledaocima. Vesna, mislim što je bilo od svih poruka koja je bila moja. Svaka cigareta smeta je poruka za današnji dan. Nacionalni dan bez duga svima. I to je i moja poruka i samo doza nula je dozvoljena. Toliko ima lepih stvari u životu u kojima možemo da uživamo i sa kim sve možemo da uživamo, ali ne treba da dozvolimo da to bude cigareta. Da nam cigareta ne bude prijateljica, jel? Jeste. Moja poruka je da kad pobedite tu naviku, možete sve. Znači, posle toga, 35 godina neko ko puši, kad pobedi tu zavisnost, može pobedi sve zavisnosti ovog sveta. Ovo jako dobro zvuči što ste rekli, možete sve. Možete sve.
Hvala vam što ste večeras bile gošće u Otvorenom ekranu i što smo o ovoj temi razgovarali na ovaj način. Ja sam siguran da ćemo se vidjeti u studiju Otvorenog ekrana i u buduće. Vama želim da istrajete, verujem da hoćete. Naravno hoće. Hvala puno. Hvala još jednom. Nadam se da će neko se javiti u grupu posle ove emisije. Da će ipak staviti prst na čelo pa zamisliti se. Niste delovali strogo, naprotiv, ja mislim da svako ko malo volje ima, našao je dobar razlog da se javi već u sledeću grupu koja bi trebalo da starti od 20. februara. Hvala Vesna, hvala Maja vama. Vama poštovani gledaoci, hvala za posvećenu pažnju. Evo danas na Nacionalni dan bez duvanskog dima razgovarali smo o tome zašto je uvek dobro ostaviti cigaretu, rešiti se poroka. Moje gošće bile su Vesna Imbronjević, Doma zdravlja, Novi Sad i Maja Kuprešanin. Vama još jednom zahvaljujem za pažnju. Pozdravljamo vas ove večeri i preporučujemo da ostanete uz program televizije Kanal 9. Mi smo na programu u četvrtak od 20 sati i 15 minuta. Koleginica Mirjana Vladisavljeva očekuje vas u studiju. Laku noć.